Meni ne trebaju papiri kad si ti u pitanju. Ana, dobrodošla. Drago mi je da si tu. Moj, odnosno tvoj i moj razgovor koji smo imali onda kada smo se upoznali, kada si ti... Davno beš. Kada smo se ponovo upoznali. Mislim, u ovim ulogama. U ovim uslovima. I kada smo nekako jedno prema drugome otvorili sve prozore i vrata i ispričali se na konto onoga što suštinski jesmo i ti i ja, je naišao na veliki odjek. I čak su me neke kolege zvale i rekle kao, e pa to je suštinski razgovor kada pratite jedno drugom u nastojanju da od sebe date najviše. Ovaj razgovor i ne mora uopšte da bude takav, jer kad imaš velike očekivanja, onda možda se razočaraš, a mi nećemo se razočaramo. Dobrodošla. Bolje te našla. Kako si? Odlično sam. Odlično. To je nešto što retko čujem ovih dana, da neko kaže, svi kažu dobra sam, zato što je to pitanje koje postavljamo, kako si, onako, postavimo ga u prolazu. U stvari nas se iskreno ne zanima kako je ona druga osoba, nego hoćemo mi da ispričamo kako smo mi. Ali to je ona situacija koju ti svako može preneti. Čak i u telefonskim razgovorima. Nazvao me da bi mi u stvari ispričao kako je. Ili kako je. Ono, kada pričamo o tome kako smo suštinski, a iz ideje da kažu i neki sve ono što, i to vidimo iz predstava, iz nekih tekstova bitnih umetnika, kao što je Iviri Pajev, na primjer, kaže, sve ono što doživljavamo u svom životu je ono što mi projektujemo. Nije ništa do drugih. Čak i nije ono što mislimo, nego ono što mi vidimo. I kako doživljavamo. Šta ti kažeš? Pa sve, mi sve provlačimo, sve subjektivno. Mi sve provlačimo kroz našu sobstvenu prizmu. Prema tome, mi svet posmatramo, ja ne posmatram svet tvojim očima. Ti ne posmatraš mojim. Tako da tu subjektivnost ne možemo da izbjegnemo. Mi možemo da budemo svesni i da budemo svesni u stvari kako projektujemo nas na druge ljude, kako projektujemo uopšte na sve ono što nas okružuje, naša očekivanja, naša uverenja, kako mi to sve projektujemo i onda da budemo svesni toga i da to držimo pod kontrolom. Jer naše realnosti, jedna je realnost, ali naše subjektivne realnosti se naši doživljaj se razlikuju. Da te pitam nešto, ako kažemo sebi, a to sad ne znam nikoliko je moguće, dobro, hoću da mi bude bolje, ali to ne samo kao ja sad hoću za sebe, nego ću i druge ljude vidjeti bolje, jer to mora da procesuira. Jesmo li tako u mogućnosti, a juče sam pričao s jednom tvojom koleginicom, kaže, jer mi imamo traume koje nismo zaokružili. One koje postoje, one na koje smo se navikli, one koje prevazilazimo tako što ćemo reći što me ne ubije, to me ojača. Da. Gde smo onda tu? Da možemo za sebe biti bolji i sa traumama koje imamo? Možemo, naravno, ali možemo da kažemo da su to traume, možemo da kažemo da su to, ja volim da kažem, to su kao da imamo Faberžeovo jaje u kome se nalaze razni demoni. Jeste. Ali je to Faberžeovo jaje od nekog titanijuma. Da. Što bi se rekao veliko jedno jaje? Pa ne mora bude veliko, može da bude više malih, može da bude, a da se spoje posle jedno veliko. I to mi negde nosimo. Sada, da li je to ovde, da li je ovde, da li imamo problema sa plućima, možda nam imamo problema, psihosomatski reagujemo i onda tu gde nosimo u stvari, gde se nalaze ta neka zaustavljena osjećanja, zaustavljena sećanja, sve ono mora, treba, što smo slušali kao deca, kao mladi, pa i kao odrasli, znači ta neka očekivanja, ono što očekujemo sami od sebe, ono što sredina očekuje od nas. Mi to sve pakujemo i uopšte ne proživljavamo to, u stvari ne razmišljamo kako to utiče na nas. I onda na psihoterapiji ja imam jedno dleto i čekić? Nije, to je vrlo nežan i precizan instrument i kada se dođe, a to jaje je, jaje ili ta masa, neko kaže da je kugla, neko kaže da je praznina i ostalo, kada dođemo do toga, te kada razgrnemo sve slojeve, kada znači uspemo da probijemo sve odbrane i sve brane, dođemo do toga, onda vrlo nežno kuckamo
po tom objektu, po tom jajetu, dok ne počnemo da pravimo male pukotine i onda polako možemo da radimo u stvari na nekom isceljivanju svega onoga što smo progutali u stvari kao deca, kao neke večne istine. Znači, ja nisam dobar, ja nikad to neću moći, nisam dovoljno dobra, lepa, pametna, zato što su to poruke. E, dobro, to su poruke i stalno se rukovodimo time. Ali ajde sad praktično da pričamo i malo brže. Je li ljubav onda bezuslovno davanje? Jer ako to sad govorimo, ja nisam dobra, treba biti dobra, to je ono nekako na čemu smo nastajali. I ne mislim da smo svi, možda smo visoko istraumatizovani, a da to ne znamo, postali loši zbog toga, nego smo nekako se trudili da prevaziđemo i budemo bolji. U novoj kulturi, kažu, napravi prostora da uvek bude idealno. Dobar si, lep si, kvalitetan si, ti to možeš, ti jesi, ti je ono. Pa je li to baš pravi način onda? Ako to primenjujemo slepo, znači ono kad imamo te afirmacije, gledaj se ugledalo i energiju. Lutko, baš si najlepša, ti si to, baš ja sam to, najbolji sam. Je li to baš... Čekaj, imam i naočare, vidim, nisam najlepša, nisam najbolja. Ali odnosi sa decom i sa... Ma naravno, mislim, to samo stvara onda užasan pritisak, još dodatni pritisak, stvara očekivanje od nas da ćemo biti stvarno super uspešni, najbolji roditelji, najbolji u ovom, najbolji u poslu, znači da ćemo svuda biti super, da ćemo super izgledati i sve ostalo. Ali ako mi ne radimo na tome, to što mi mislimo na to ili sebe ubeđujemo u to, a ništa ne činimo povodom toga, nama će samo biti još 10 puta gore, jer posle mesec dana kad se pogledamo u ogledalo, mi ćemo videti ono staro ja koje u stvari ima jako loše i jako nisko mišljenje o sebi. Da. E, sad dolazimo do onoga o čemu sam htio da te pitam. Često je prečica do peglanja trenutne situacije. Kažu i to je, čekaj, možemo da kažemo epidemija jednog modernog sveta poslovnog. Radimo, pod stiskom smo, pod tenzijom cijele nedelje i onda dođe petak. Raspašoj, što bi rekli, raspašoj. Znači, ovi u Severnoj Evropi idu tamo one zemlje gde može da se ovdje. I potpuno se, kažu ljudi, poništimo se. Drugi put, drugi ljudi kažu, otvorimo se u prilog tome, pa se ispričamo, ispustimo se ono što je između nas. A onda posle toga dođe još dublji kanal. Šta kažeš o tome? Koliko i kako sa tim? Jer ovo za neke jeste način da prežive. To jeste. Mislim, sve što mi radimo, mi pokušavamo da nađemo neki način da se adaptiramo na nepodnošljivu stvarnost. Znači da nešto što nam je nepodnošljivo, da preživimo, upravo ono što si rekao. Neki to pronalaze na, hajde da kažem, na pozitivne načine ili sve, ali naša kreativnost u upravljanju tih adaptacija je neprevaziđena. Znači, mi ćemo se adaptirati tako što ćemo piti, tako što ćemo uzimati razne psihoaktivne substance, tako što ćemo uzeti tablete. Tako što ćemo dugo ostajati budni u društvu da bi nekako verovali da nam je lepo. Ali to je sve kratkog veka. A mi živimo, i to je sad suština, a mi živimo upravo u vremenu koje je vreme trenutnih zadovoljstava. Znači, za ono što zahteva, to naša generacija će da radi na tome. Ali mlađe generacije, to ako ne može za 1, 2, 3 psihoterapijska susreta, njima je pojam 3 meseca minimum da se mi upoznamo. Pa tek onda ćemo mi da počnemo da radimo ozbiljno. Dok ne stekne poverenje u mene, na primjer, to je prosto za njih nezamislivo. Dug proces. I zbog toga idemo i ka tim instant nezadovoljstvima, već instant relaksantima, da ih tako nazovem, relaksantima, i ono što kažu lekari, to jeste najbolji anksiolitik i alkoholik. Alkohol, ali je problem, pa ima veze, naravno, omaška,
Nezgoda je što izaziva zavisnost i izaziva zdravstvene posledice, izaziva alkoholizam. Tako da dovodi do bolesti. Da nema toga, ne bi postojale sve ove tablete, već bi svi prepisivali alkoholno piće kao lek. Koliko i koja je mera? Jer otprilike sad i moramo da završamo. A to me interesuje. Jer ako nekome nešto čini dobro u tom trenutku, ne mislim na droge kao takve, nego mislim samo na nešto što je dozvoljeno i što... Ono što je legalizovana droga, to je alkohol, legalizovani otrov. Koliko toga smemo da primenjujemo na sebi? Znaš šta, sve zavisi od toga da li je žena u pitanju ili muškarac. Ali jedan deci vina povremeno ili jedno žestoko piće povremeno, znači u nekim specijalnim prilikama, ne flaša, ne pola flaše, već se to računa u vrlo malim količinama i ima neke blagodeti za naš organizam. Međutim, problem je u tome što mi živimo u državi, mislim ne samo u državi, nego i države oko nas i mediteranske sve zemlje, gde nema te jasne i vrlo čvrste granice, da je to kao u Francuskoj, na primjer, gde je to jedan deci vina i to je to. Znači, nema tu sad uz ručak da se popije ili uz večeru flaša, nego se popije jedan deci i tu se završava. Pokušajte na sitnije, na manje i da dođete do istog nivoa. Jeste, meni je to majka rekla za cigarete, puši manje da bi mogla duže da pušiš. Ajmo da se prošetam ovde do... Do muzike vam. Ne, do muzike. Hoću ti kažem nešto, iznenadila si me prošli put kada si rekla, i ja ću to da kažem iza sebe, a to je rekao i David Bowie, mako koliko je otišao u tom segmentu, tako dalje, pitao njega, hoćeš da piješ večeras, on kaže, ne, ja neću, ja sam alkoholičar. Da. Sa idejom da jedna čaša vodi u drugu, druga čaša vodi u treću, treća čaša vodi u četvrtu i to kao pokuša da nas leči, onda nas posle baci toliko unazad da nismo ni svesni. Ono što mi je drago da mislim da pre svega zagrlje i razgovor pruža jednu sigurnu kuću da budemo mirni i da budemo spokojni, što više takvih trenutaka mislim da će nam biti bolje. Biće nam bolje, pogotovo što dolaze praznici, pa ćemo se puno grliti. Evo, za početak da krenemo ti i ja. Evo, jedna vesela, a i probudila si u meni opet onaj deo da ovo osmeh i zagrljaj je besplatan i to je ono što jedni drugima možemo svakog trenutka da priuštimo. Mi smo vama i puno ljubavi htjeli da damo u ovoj emisiji, tako se i rastajemo. Vidimo se u ponedeljak. Nije od grupe UVM Wake Me Up. Znao sam da si tu drugu izabrala. Wake Me Up, vidimo se u ponedljak, tebi puno hvala, želim ti puno sreće i puno radosti. Hvala ti puno, takođe.